Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje pregleda prve srpske CSGO lige. Moje ime je Đorđe Đurđeva, sa mnom u studiju dva od vaša tri omiljena analitičara, Dušan i Svojić. Dobrodošli. Zdravo, zdravo. Hvala. Peto kolo je odigrano prethodnog vikenda. U subotu i u nedelju, 4. i 5. marta, su odigrana po tri meča. Prosto su bili nadoknađeni neki mečevi koji ranije nisu bili odigrani. Prvi meč u subotu, CS24H protiv Hejta, 2-0 za CS24H, možemo da kažemo očekivano. Imali su problema na prvoj mapi, bilo je to 16-11, ali na drugoj je to izgledalo dosta lakše, 16-2. Dušane. Pa sigurno, i na Cashu jeste Hejt, barem u prvom delu, u prvom poluvremenu pokazao šta je umeo i znao, ali opet CS24H je to sve doveo na svoje, da tako kažem, u tom drugom poluvremenu na prvoj mapi, već druga mapa Mirage, tu se već videlo koliko je zaista CS24H bolji. Jeste bilo i nekih nesuglasica u ekipi Hejta već pri kraju prve mape, tako da je to verovatno i prešlo na tu drugu mapu, ali sve u svemu, jednostavno CS24H je opravdao ulogu favorita i došao do lakih 3 boda. Hejt je odmah nakon toga igrao i meč protiv iNationa i nekako su ušli dekoncentrisano u taj duel, ali iNation svakako opravdao ulogu favorita cele lige, 16-1-16-3. A koncentrisani ili ne, ja mislim da su to bila jako dva teška, vjerojatno dva najteža meča za Hejt i iskreno nisam ni video neki drugi ishod za njih. I Nation, ja sam čak mislio da bi oni mogli da održe onaj 16-0 besprekorni ovaj skor na Cashu, a čuli smo AVP-a ekipe Djoksika kako je rekao da su išli ka tome, ali ipak jedna ta runda, oprostit ćemo im. 16-1-16-3 ubedljivo, kao što sam i očekivao da će da bude jednostavno Hejt i Nation jednostavno na mnogo različitih nivoa. Od 17 časova odigran je bio i meč između ekipe CSGO-RS i CS24H. CS24H iznenađujuće, lagano možemo da kažemo, do 2-0, 16-10 i 16-6. Da, čini mi se da je Fajkus kojeg smo imali u intervju rekao to nekako najbolje. Po meni bar najbolji miks u tom duelu je pobedio. Ti si to najavljivo kao derbi kola, derbi kola. I jeste u neku ruku i bio derbi kola, ali jednostavno igra CSGO-RS-a je zaista loša u tom njihovom izdanju, u tom miks izdanju. CS24H je jednostavno Kingor koji je vodio ekipu i na Infernu i posle na Njuku. Ja sam iskreno očekivao da CSGO-RS uzme bar jednu mapu tu. Jednostavno CS24H je igrao bolje. Svi elementi njihove igre su bili bolji i došli do još tri značajna boda. Drugi meč petog kola, drugi dan petog kola, pardon, su otvorili, eto, možda i najuzbudljivijim duelom. Brutopija protiv CS24H, to su dve ekipe koje smo pominjali da se nalaze odmah iza ekipe iNation, možda po kvalitetu na samom papiru, i to su dokazale. Odigrale su 1-1, 16-12 je pobedila Brutopija, 16-10 je bio bolji CS24H na Cobblestone. Da, nije to bio baš najbolji uvod za Brutopiju u ovo peto kolo, s obzirom su posle toga imali još jedan meč. Počeli su jako dobro na Infernu, na CT strani. Jednostavno, šta god je CS24H prvo da uradi, nije prolazilo i uspeli su da uzmu čak 12 rundi. Ali onda prelazak na terorsku stranu, da nije bilo nekih, pa da kažemo, loših rundi od strane Kingorove ekipe i nekih individualnih akcija, pogotovo Ševa koji je celog dana bio poprilično dobar. To je vrlo lako, iako je imao deficit od 9 rundi, CS24H mogao da vrati i da uzme i to. Onda Cobblestone je potpuno drugačije izgledao. Pričao sam nakon tog meča sa Jurićem, rekao mi da su iz ne znam kog razloga ušli mnogo nervozno u ceo taj meč, da je bilo puno svađa na tom Infernu, kasnije se to prenalo i na Cobblestone. Hvala Bogu pa su uspeli za sledeći meč da se iskuliraju, jer onako kako su krenuli, moglo je to biti jako loše. Ovako, bod protiv CS24H ekipe koja protiv ekipe koje realno pripadaju tom top 4, ja mislim da oni mogu da budu zadovoljni, iako je Jurić rekao da to nije po njihovim standardima. Odmah nakon toga, kao što i Svojić već je rekao, uspeli su da smire strasti, jer ih je čekao meč protiv ekipe 3-3-1 i uspešno su rešili u svoju korist 2-0, rezultatom 16-3 i 16-7. Da, sa sreće, pa taj Cobblestone nije bio u tom drugom duelu. Prvi i osnovni razlog je što 3-3-a nikako ne igra taj Cobblestone. Siguran sam da ga svaki put sad banuju. Dobra stvar za Brutopiju tu je bilo što su dobili pa dve mape koje njima odgovaraju, manje više. Jednostavno tu se pokazalo da zaista pripadaju tih top 4, da su možda i
druga najbolja ekipa trenutno u Srbiji, jeste, tu je bilo malih problema protiv sa 24, ali protiv ekipe 3-3-1 zaista su pokazali svoju snagu i na obe mape, kao što ti je rekao, veoma ubedljivo dobili svoje meče. U poslednjem meču petog kola i tog dana svakako, došlo je do onako nekih neprijatnosti i vesti koje prosto nismo očekivali, nismo želeli da dođe do njih. Igrale su, navodno, ekipe Executorsa i Psihoaktiva. Ekipa Executorsa je napravila, odnosno prekršila je nekoliko, tačnije tri pravila koja se nalaze u pravilniku prve srpske CSGO lige, koji svaka ekipa dobija na početku, odnosno pre početka same lige, tako da su svi igrači upoznati sa pravilnikom. Nakon toga dodeljena je direktna pobeda za ekipu Psihoaktiv, a posle toga je i ekipa Executorsa odlučila da odustane od lige, tako da će u narednom periodu biti dodeljeni bodovi svim ekipama protiv njih. Dobra stvar je što su oni imali nula bodova, u smislu da to nije uticalo ni na jednu od ostalih ekipa u ligi. Eto, svoj ću tvoj neki komentar. Pa da, ja mislim da je sve jasno. Odmah na početku meča smo primetili da tu nešto nije u redu, jer je Aki igrao u tom trenutku za Executorse, a sećamo se u prvom kolu protiv Nationa igrao baš za Psihoaktiv. Jedina, da kažemo, greška našeg admin tima je što je meč uopšte počeo, jer oni nisu imali dovoljan broj igrača iz kvalifikacije, iz originalne ekipe da počnu taj meč, ali osim toga sve je jasno, pravila su pravila, oni su prekršili nekoliko pravila. Samo da definišemo koja tri pravila, dakle... Pa, Aki je igrao, iako je nastupao već za jednu ekipu, a po pravilu igrač ne može u istoj sezoni nastupa za dve različite ekipe, nisu prijavili igrača dan ranije, zamenu, pred meč, tako 24 je, zamenu, časa unapred. Bio to Aki ili neki drugi igrač, zamena mora da se prijavi, i treća stvar je što ona originalna ekipa koja se kvalifikovala na turnir, koji su igrali Alk, DMN, Lessi, Maiden i Nyx, više od tih pet igrača, minimum tri igrača ili ti većina od originalne kako ekipe kažemo, mora da nastupa za ekipu. Ovaj posljednji meč nije bio Lessi tu. Znamo da su još posle prvog kola ekipu napustili Maiden i Nyx, ostali su samo Alk i DMN, oni automatski gube to pravo. Mogli su oni da nastave dalje da igraju, nisu diskvalifikovani, ali su odlučili sami da sve mečeve predaju i da odustanu od lige, tako da to je što je, nažalost, tako je kako je, igra moj brat Čivi u toj ekipi, ali pravila su pravila. Hvala na analizi petog kola. Nemam čemu. Najbolji potez četvrtog kola ste izabrali vi. Vaši glasovi su odlučili da je potez Andrije Ljubića, a.k.a. Andriksa, i njegov Ninja Defuse odneo pobedu. Da pogledamo kako je izgledalo. Znači će frag. Ovo će biti def. Ovo bi trebalo bude lagan idej, da li ima vremena i da im molotov, da li može brzo stigne. Jedno ga def, ninja def za Andriksa. Završili smo sa analizom petog kola, a šta možemo očekivati u narednom šestom kolu, govorit će Rema i današnji specijalni gost Filip Konatarević, poznati kao Fajkus. Dobrodošli. Bolje vas našao. Takođe. Naredno kolo, šesto, odigraće se 18. marta, dakle ne ovog sledećeg, već onog tamo vikenda. Prvi meč tog dana od 15 časova, iNation protiv Brutopije. Ne samo derbi tog kola, već možda i derbi cele ove prve srpske lige. Fajkuse, tvoja prognoza? Pa ja mislim da će iNation da uzme sva tri boda u tom meču, jer smo videli da u poslednje vreme igraju izuzetno dobro. Sve od kad im je Neno stigao, ja mislim da je Neno dobro pojačanje za ekipu iNationa i ja mislim da su trenutno mnogo kvalitetniji od Brutopije, koja naravno nije loša ekipa, da me neko pogrešno razume, oni su isto jako kvalitetna ekipa, ali samo da mislim da je trenutno iNation na višem nivou od njih. Čuli smo iz njihovih intervjua da i jedna i druga ekipa su negde u nekoj potražnji sa sponzorima i organizacijama. Da li će to možda uticati na ozbiljnost, na kvalitet i možda na rezultat na samom kraju? Da, definitivno. Sad će igrači, kad dođu ti ugovori i sve to što ide sa organizacijom, igrači će postati sve više ozbiljniji, više će se pracovati, više će se vremena ulagati kad već imaš prihoda od toga što radiš. Tako da očekujem još bolji counter i iNationa i Brutopija kod potpišu te ugovore. iNation pogotovo koji je eto bio u nekom, da kažem,
nekom mirnom stavu u prošloj sezoni prve srpske lige, sad ovde sa Nenom, kada je došao Neno, jeste, pričali su svi, ok, Nexa ne igra, možda i Niša nije ni toliko sad jak, ali eto, Neno se pokazuje i više nego kao dobar igrač za Nation, tako da složio bi se sa Fajkusom, mislim da će ovaj Nation dobiti 2-0, ali postoji eto tu način možda za Brutopiju ako dođu do mape kao što je Kobol, što i Nation uglavnom ne igra, ili Inferno koji smo videli od Brutopije u par navrata. Drugi meč tog dana sa početkom od 17 časova igraju CS24H protiv ekipe Psihoaktiv. CS24H je prošlog vikenda odigrao čak 3 meča i iz ta 3 meča izvukao ukupno 7 bodova. Kako je King kasnije rekao, zadovoljan je tim rezultatom. Kakva je tvoja prognoza u ovom meču protiv Psihoaktiva? Pa oni bi trebali da uzmu tih 3 boda sad protiv ekipe Psihoaktive, jer su mnogo skilovaniji igrači od ekipe od igrača iz ekipe Psihoaktiv, koji su mladi igrači koji su tek došli na scenu, koji imaju još vremena da se ukazuju. Oni bi trebali samo, može da iznenadi Psihoaktiv, jer znamo da igrači iz CS24H umeju da se tiltuju. I eto, to može da bude jedini možda problem gde bi mogli da iznenade i da uzmu taj jedan bod momci iz Psihoaktiva. Rema, da li misliš da mogu da nekim dobrim početkom igrači iz Psihoaktiva poremete ekipu CS24H? Pa, naravno, složio bih se s Fajkusom da svi znamo kakav je stav ekipe CS24H kad dođe do gubitka prvih 5-6 rundi, ali sve u svemu, nekako i na kraju, iako se tiltuju sve to, dođe, opet su oni mnogo više iskusni od Psihoaktiva i Psihoaktiv tu može da napravi dosta grešaka još. Naravno, mladi igrači, kao što je Fajkus rekao, i onda krenu na nešto što Kingor ili ostatak ekipe, Dekip, dobro pročite i onda tu već kreće lagani comeback, bolji mentalitet, da kažem, ajde, kod igrača iz CS24H. Nažalost, jeste, imaju potencijal i sve to, ali ja vidim CS24H da će ovo da uzme 2-0. Poslednji meč 6. kola i tog dana CSGO-RS protiv ekipe 3-3-1 počinje u 19 časova. Fajkuse, ne znam da li možeš da budeš objektivan, ali da čujemo tvoje mišljenje. Pa ja se nadam da ćemo da uzmemo sva 3 boda. Mislim, igrači iz ekipe 3-3-1 su stvarno dobri igrači, mi se svi znamo, družimo se na sceni. Oni, znam da oni nisu nešto preterano pracovali, pre svega one da su se skupili čisto da odigraju, uspeli su da se kvalifikuju. Sad koliko pracuju, ja stvarno ne znam. Ja mislim da smo mi trenutno možda, trenutno da smo bolji od njih, čak i sa stand-inom Dija koga smo pozvali. I nadam se da ćemo da uzmemo sva 3 boda. Drema, kakvo je tvoje mišljenje? Da, ja mislim da će CSGO-RS dobiti sva 3 boda u tom duelu. Zato što, kao što je on sam rekao, ja mislim da 3-3-1 da su rekli još na početku da oni uopšte neće ni pracovati, da je to samo neka mix ekipa. Sad kad je Skova izašao iz ekipe, doveli su i Nemanju. Tako da jeste, Nemanja po meni bolji potencijal od Skova i sve to, ali opet treba tu neki team play da bi pobedio ekipu kao što je CSGO-RS. Oni su već duže vreme zajedno, još Fate-in, jeste, promenili su 2 igrača, ali opet je to taj core ekipe, da ga tako nazovemo. Tako da definitivno vidim da će CSGO-RS uzeti 3 boda. Poslednji meč tog dana praktično neće biti odigran, odnosno Hate će dobiti službenim rezultatom 16-0, odnosno 3 boda protiv ekipe Executors, kao i svi naredni mečevi koje Executorsi treba da odigraju, jer je njihova ekipa odlučila da odustane od daljeg takmičenja. Želeo sam, Fajku, se s tobom da porazgovaram malo o ekipi CSGO-RS, šta se to dešavalo u poslednje vreme. Imate Dija, Xerox izašao iz ekipe i na samom kraju da nam kažeš šta će s tobom da se desi nakon ove lige, da li prestaješ da igraš Counter ili možda neka druga ekipa? Pa, sve što se dešavalo jeste da bilo je nekih nesuglasica u ekipi, igrači međusobno neki se nisu poštovali i onda se meni nije svidjela sva ta atmosfera koja se dešavala i rešio sam da izađem iz ekipe i da napravim neku pauzu. Posle toga vidim da je Impuls oterao Xeroxa iz ekipe, da je Xerox otišao, nije mogao više da izdrži tu torturu. Tako da, šta se da, ja sve vidim da su doveli sad NK i Antač, to mi je nešto klimavo, Antač, on to čim ga Jurić pozove, on ide u drugu ekipu, tako da... A šta se dešava, na koju torturu konkretno misliš? Pa ne znam, znam da je Impuls nije, jednostavno Xerox nije mogo da igra u njega. Jednostavno, to je bilo neigrivo, pracevi, to je bilo strašno. Ostaćemo na tome. Šta se dešava sa tobom? Dakle, najavio si da ćeš završiti igranjem Countera nakon ove lige. Da li to znači da potpuno prestaješ ili možda ćemo te vidjeti u nekom drugom timu? Pa, prestaću trenutno.
trenutno ću prestati do kraja lige. Ja mislim ja ću odigrati ovo za CSGO sve do kraja ove lige, ali onda ali neću nešto pracovati sa njima. Manje igram kantera, probat ću da se posvetim malo više sebi, da imam više odmor za neke druge stvari. Posle toga vidjet ćemo, nikad se ne zna, možda se vratim, možda se ne vratim, vidjet ćemo. Fajkuse, hvala na vremenu, hvala danas na analizi i puno sreće u nastavku takmičenja. Hvala vam. Rema, hvala i tebi na pomoći. Hvala i tebi. I ove nedelje smo za vas pripremili najbolje akcije petog kola. Predloge možete pogledati za 3, 2, 1... Najbolji potez i ovoga puta birate vi, i to glasanjem na Facebook stranici CSGO Srbija. Hvala vam što ste pratili još jedno izdanje pregleda prve srpske CSGO lige. Moje ime je Đorđe Đurđev, do sledeće nedelje, prijatno!